Ćao svima, u ovom tutorialu ću vam pokazati kako da obrišete istoriju na Mozilla Firefox. Kliknemo na History i izaberemo Clear Recent History i otvorit će se ovaj prozor i ovdje Time Range to Clear znači da izaberemo koliko ćemo obrisati danas, prošlog sata i tako dalje. Mi izaberemo everything, znači sve, a ovdje možete izabrati šta ne želite da se obriše, cache i ostalo. Znači kliknemo clear now i kada se zatvori prozor istorija će se obrisati. Ja uđem u history i nema ništa. I to je to u ovom kratkom tutorialu. Hvala vam što ste gledali i pozdrav.